Za mnoge je vaša razonoda i zabava, za vas je posao. Dobro. I evo, recite nam pre svega, kako ocenjujete organizaciju Pirotskog vašara i da li ste često na Pirotskom vašaru? Često sam, znači, svake godine, ali sad organizacija nije loša. Imaju neke propuste, možda je struja skupa, 2300 dinara, ne možemo toliko da potrošimo. Drugo, kupovna moć građana. Da li ste vi zadovoljni, recimo, prodajom? Ovde su vaši proizvodi, sve ovo spada u domen umetničkog zanata. Kako je bilo? Da se ne žalimo, nije kao prethodnih godina, ali u suštini svude isto. Sve u svemu ste? Za sad zadovoljni. Čim dolazimo, onda smo zadovoljni. Ako bude lošije nekad, onda ćemo da prekinemo dolazak.